Voli me, ne voli me. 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 Voli me, ne voli me, voli me, ne voli me, voli me, ne voli me. Voli me, ne voli me. Ne voli me. Ne voli me. Ne voli me. A koliko si ti ispil? Ne znam kaj me pitaš takšne gluposti. Prvo izadio. Rekla sam Josipu da si još ne odlučil. Dobro. Da boš razmislili, ako boš štel, boš mu se sam javil. Dobro. On bo danes prije obeda došel vsem, pa ga ti pitaj kak je tam i kaj treba delati i koliko je plaća. I tak. Ako ćeš sam to napraviti. Rekao sam da bom videl. I to sam rekao onda dok smo se svadili i dok ste mi kvocali po glavi, a vi ste mi već spakerali torbu. Kaj bi ti spakerali torbu? Sam se informeram. Je, dobro. Ti navek moraš napraviti kaj hoćeš. Sam kaj nikdar ne napraviš. Pa jer vi se delate mesto mene. Donesla sam Davidu stvari. Pozabil si je v autu. Kaj sam si pozabil? Jaknu i ope. Mogli si pucku nutri dopelati. Da ti je neka zapiti. Ma ja sam ga sam dopelala. Meni je rekla da ga je nekša stara baba dopelala. Ne sam to rekao. Taman sam položila pa rada vozim. Hodi nutri. Ba, hvala lepa, moram... Skuhala sam čaj. A kaj ju ne pustiš, a ko će iti Dimo? Ne si rekla pucki fala. Ja... A jaknu ti je vrnula. Ja bom rekel fala dok bom ja štel. A dobro, još si pijan. Pa i kaj ve, či sam je. Nikaj zato. Se ne breš ni spominati kak treba. Bi se sam svadili. Ti šumsko voće vredu? To si rada pije. Mori meni un čaj. Sam ti već dela. E onda nećem. Hvala lepa na vožnji. Se on srdi kaj? Bu se smirila. I, je dobro plesala? Je. Ja sam ga jedan put išla gled, pa mu se to ne dopalo.
I već ga ne hodim gledati. Ti je lepo tamo? Je. Čuda djelam ovak za školu, pa mi je ovo sam kak hobi. A mama me natjerala. Kak i ja, Davida. Ne me mama natjerala. Dobro, nama je drago kad imamo 3 mlade dečke. Ovak su sam si jako stari i onda ja navek plešem sa starima. Ili ženska pleše ženskom. I to tak svaki put posle slavite. Dok sam ja hodala, bi spili neke, ali ne bi tak kesno ostali. A to smo sami malo mlajši išli proslaviti posle. A kak si ga spravila u auto tak pijanog? Ja sam Rom tak pijan. Marijan i Bruno su pomogli. A i oni su se nacvrcali ko majke. Pa ne znam, be. Meni su bili isto pijani. Dobro, koliko buš je ve držala tu? Davida, ko ćeš si sedmi ak ne idi spat? Ne spi mi se. A v koju školu ti ideš? Gimnaziju. A, kaj boš posle? Htjela bi studirati književnost. Ja, tam gdje se filozofera. Je. Pa vebu matura pa se spravljam za to. Ja ne znam kak to s faksa ide. Valerija je išla, ali ona je to tak ser sama rešila. Ja sam ne išla, niti da. Ja sam ne štel iti. O, to ve, štel, ne štel. A sestra? Tena je na pravu, a Klara na kineziološkom. A, ona je sportska. Je. Ode, ja se idem spravit kad idem ka Meši. A hoćete vas ja otpelam? Vun je sneg zapal. Ja, onda me moraš počekati kad se spravim. More. Zakaj si rekao da su na folkloru stare babe? To sam sam radi mame rekao. Zakaj? Pa da zna da su ne sam stare babe, odmah bi ispituvala ovo pa ono. Kaj je ovo pa ono? Pa znaš na kaj mislim. I kaj boš ti ve dok posla nemaš? Mislio sam iti delati v Njemačku s tvojim tatijom. Pa zakaj ne ideš? Znam da navijek poveda kak nema rada delati v Uniji, da jedva čeka kad se vrne. Čuda ljudi to veli. Ali su lijepi penezi. Pa ne Rom se penezima. Ne se, ali je nekaj. Jak bi išel na nekakšni faks, onda bi išel na KIF. A je? I kaj bi onda delal? Pa ne znam. Štel sam biti trener. Nogometni? A zakaj si ne? Ne znam. Nisam se prijavil. Valjda. Moramo iti. Ti idi lepo spat. Operi si zobe i obavezno si bleći pidžamu. Zima ti bu. I zemi drugu deku koja ti je v ormaru. Ja sam je oprala. A za obed bom te stala malo prije jer bu Josip došel kad ti objasni nekše stvari. Bok. Bog. Voli me, ne voli me. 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 Voli me, ne voli me, voli me, ne voli me, voli me, ne voli me. Voli me, ne voli me. Ne voli me. Smeta? Ne, ne. Znam da buš ti došel. Trebali je na obed dojti, ali se ne vošćil stat. A bilo je jako fino. Mi jak smo išli, kam smo išli k Davoru i k njegove žene. Kaj pak onda dok si dojde u kvami? Onda nam se sve vrne, nadelamo se kaj crnci. Te pa matematika dojde na svoje. Dok vnuki dojdaju, bujaš kuć. Ko je Davor truden? A još ne, ali sam čekamo.
Kladim se da bute za 2 mjeseca rekli da bute postali baka i deda. Je, mi tak malo kjesnimo s tem stvarima. Naša deca su još deca, makar su stara kak vaši. David je tak, ne baš za te stvari. On se još zigravle. A Valerija je na poslu, ona čuda dela. Mislim, šteli bi mi nečne vnuke. Ma dobro, Sebo. Sebo. Je, Sebo. Moram ja i do njega. A ne, već su 2 bure, stavlju se. Dugo mu treba kad se stane s kreveta. A morate ga to niti ne zanima. Pa kamo ne bu dosadno. Zanima. A kaj su onim poslom kaj ne? Ne, pa su mu otkaza dali dok je došao pijan na posao. Pa dobro, da budi se. Je, ali štel bi on delati? Hvala Bogu. Ni to niš strašnega delati vuni. Ne, to sam tak, kad ideš na 3 tjedna vun, i onda si par dni doma. Dalje si od familije. Dobro. U današnje vrijeme postoji internet, telefoni, pa se čovjek s čovjekom leži more spominati. Ne, isto. Boli to, fest boli. Da si čovjek tu i tam treba nekaj pretrpeti, ak hoće kaj napraviti. To i ja velim. Je, pa to sam štel da objasnim. Kad treba znati živjeti u tuđini po 3 tjedna, gdje se ljudi niti ne misle družiti s tobom jer si stranec, jer si tam privremeno. Jer delaš njihove zgrade u šterima budu oni živjeli, ne ti. Ne se tak ne briga za naše probleme, za to kak bomo našu hižu napravili, kak bomo decu školovali. Ne znaju oni kaj to znači. Mi šteri smo tu, to znamo i mi se razumijemo, ali oni nas ne razumiju. Eto, to bude šterka zna. A kak pucke? Dobro. Na faksu su 2. Lana još u školi. Ona dugo leto pe na faksu. A to treba financirati. Zato čovjek i dela vuni. Ja, čekam kao one to završiju. Faks je bome ne zabadov. A Valerija? Kako ona? Dobro. Dela. Čuda dela. Kaj da? Ona je vodič, pa pela ljude sem tam ka vidi u Međimurju. Kak je? Ima dosta veliku plaću. Jedino kaj se tu i tam žali kaj je stalno s drugim ljudima. Pa onda dok se s tom nekšom grupom ljudi sprijatelji, dok im postane zabavno, onda oni divljaju, vrneju se dima. Pozdraviju se i to je to. I svaki put dobi buketa cvetlja štere ga neće dati u vazu. Velika je vole da čim predi zvehne. Pa kaj ne premeni posla? Plaća je visoka, kaj bi mejala? A kaj ovak dela? Je bar tu, doma, dobro. Kaj pa kaj ne bi bilo dobro? Sobi je, čita. Mora je tak tiha bila dok je bila mala. Jako je to dobro, dete. Niti ne vidimo dok ide na posao, dok se vraća, ne visi po kafičaj. Špara su svoje peneze. Žijom smo nigdar probleme ne imeli. I još den danas nemamo. Jako sramežljiva, ali dobra pučka. David! Kaj? Poslušaj kaj ti Josip ima za reći. S Marijanom smo se dogovorili kad idemo k Bruniju u 2. Dobro, ali daj 5 minuta ostani. Da si došel dok sam te zvala, ne bi ve bil v sili. Dobro. Tvoja mama mi je javila kad si ti nekaj o tom razmišljal, pa odustao. Aj, nema veze či se premišljavljaš. Ja sam ti se jedno štel reći nečne stvari. Morate bi ti bilo jasneše, pa bi si leži premislil. To koliko bi služio i kaj bi delal, ti je jasno. I gdje bi živio. Ne mi je jasno. Ne ti vama rekla? I ja sam sam rekla da ona soba ne treba biti popunjena, da se ne treba radi toga iti, nešto bi se našlo. Dobro to. Za plaću znam. Koliko 1000 euri? To je mesečna plaća za mjesec dni male. Ono, kaj ti hoćem reći, je, kaj to znači delati 3 tjedna vuni i onda biti jedan vikend doma? Ne, le. No, to je ono kaj sam zapravšten reći. Ne, ne.
Ti se sam javi, ako imaš još kaj zapitati. Dobro. Hoćeš to kolača? Hoće, donesem kolača. Kakva ti je tata? Zakaj pitaš? Čula sam kaj je bilo. Dobro je. Nekaj sam te štel pitati. Kaj? Bom te drugi put. Reči ve. Pa mislil sam te pitat, ak bi štela biti z menom. Koliko znam, nemaš dečka. No, onda? Pa ne bi baš. Zakaj? Nećeš me? Ne da te nećem, nego mislim da smo mi jako različiti. Znači, hoćeš me? Pa mislim, ti si meni jako dragi. No? Kaj onda? Mislim da bi se včas i razišli. Kak to znaš? Ne znam, ali mislim. A po čemu smo različiti? Rajši ne bi. No, reči. Nije bitno. Vseeno, ja bi štel znati. Pa kaj ja znam? Ne vidim da te ikaj zanima. Kaj bi me zanimalo? Bilo kaj. Toka mislim iti v Njemačku. To ideš radi penez, to te ne zanima preveć. A kaj bi me trebalo zanimati? Kaj god. Nogomet. Nogomet me zanima. Dobro. I na folklor idem. To te mama prisilila. Kaj tebe moći? S čim se hoćeš zaprav baviti? Velim, ti si meni dragi, ali mislim kad to ne bu išlo. Kaj je to bilo včera? Ništa. Kak si se nažral? Znam. Si nazval tati? Kaj da se spominam žim? Nemaš mu nikaj za reći. Ne. On je još tam. Či hoće biti tam, nek bo, mu ja ne branim. Niti sam ga spravil tam. Da bi se spominjal žim, bi drugač bilo. Už mi ve tu kvocal celo vreme. Danas idem po auta. Dobro.
Treba mi još 100 euri. Bom ti dala. Moraš bar usput kupiti vreću krompera. Morate pride u bum. Kaj? Ortik se odvežeju, kad ideju v um. Kaj ti je? Nikdar ne znaš s temi krumperima. Kaj ti je? Ništa. Si siguran? David. David. Da se misliš vrnuti Dimo? Ne znam. Mogli bi bar na telefon nazvati. Kad te čuje, ak niš drugo. Nemamo ja već kaj reći. Ali on svaki den dojde pijan. Ja ne znam če se ne i drogera. Onda je tu i Lana od Josipa. Ona mu ne bre niš reći. Pa ne su skupa, sam ga zanima. Na čemu je onda problem? A to kad su ne skupa, navodno ga neće. Kak znaš? Marijan i Bruno su mi rekli. Bole tak. Ovak bi ga včasi stajila i onda bi bilo hujše. Počel bi još već piti, lumpati. Mortik bi se ispotral z autom. Već se spotral prije nek se zacopal. Ali ovak bi se mogeli namjerno. Ak bi se ti vrnul, bi se Mortik smiril. Možeš se spominati i o toj pucki. To su te stvari o šterima se ja s njim baš ne mrem spominati. Ne bom se vrnuo. A zakaj ne? Treba mi još časa da dojdem k sebi. Koliko duže misliš ostati? Bom vida. A kaj nek ja delam? Kaj mi povedaš te stvari? Jer se i tebe tičeju. Nećem to poslušati. Treba Davida nekam tpelati. Treba mu pomoći. On je počel fest nebuloze povedati o autima kad ga prati, o reklamama kad ga glediju. To sekaj velije nepovezano jedno s drugim. Onda se počne derati na mene. Ja niš ne delam. Ali on sam počne i sve mu smeta. Daj mi to sve povedati. Pustila sam te 2 tedna. Ali ve hodi Dimo. Mene srom. Nemate čega biti srom. Je. Lehko tebi reći. Već se spominaju za druge stvari. Štere? Za kapelana. To su se spominali prije nego sam ja dišal. Dobro, ali kakšne veze ima ak se spominaju o nama? Vete odjedan put to ne moći. Kak da se zotim ve bavim kaj ne vidiš v kojem je David stanju? Vidim, ali vidiju i drugi. Nek vidiju. Kaj da je prijemi kaj drugačije. Velim ti da se nišći o tome ne spomina. Mene je sin zbil nasred ulice. Kak se o tomu ne bi spominali? I kaj? Nek ja dojdem tam pri zadrugi gdje su si i kak nek se spominam kak da je niš ne bilo. Pa i drugi sini se tak ponašaju. Kaj misliš kaj je naš jedini? Našega su svi vidli. Ljudi znaju da imamo žim probleme i onda normalno da te je pošiknuli jer si mu ne dal kaj ide po još jednoga gemišta. A bil je već pijan kak majka. I vritnul me dok sam se probal zdići. Ja sam ne zato čul da jednoga japu sin zbije. Čul ti ili ne čul, ja na to ne bre misliti. Niti buju mi ti ljudi šteri su sve to vidli pomogli, kaj niti pa odmogli. A David je i dale tu de je. Ti sam na njega glediš. On ima ozbiljnih problema. Kakšne on probleme ima? Mora se jedino brigati za to koliko bu mu mama penez dala kape vum. I koliko bu mogel penez poteći od svojega staroga. I kak pe vum i koga bu jebal.
To je jedino za kaj se briga. V glavi mu je nedobro. Ja, znam. Nekaj mu je stvarno nedobro. Ne je tu sam alkohol. On je psihički betežen. Si pripravil? Nemam časa. Če sem kaj pripravil? Pa 5 litri vina. Mama te zvala kaj jih pripraviš. Ne mi je ništa rekla. Rekla je da ti je na večer javila. Če mi je ne. A za kaj treba? Kaj ja znam? Ak ne boš dal, onda ja idem. Bum. Počakaj, ka malo sej dojdem. Ja nemam čuda časa. Su ti popravili auta? Pa s čim sam došel? Makar su me 2 čerlena pratila. Kakšna 2 čerlena? Nigder ne znaš s tim autima. Te je još to pratil? Ne. Sam 2 čerlena. A kaj je za onom Puckom? Mama ti je povedala. A nekad mi je rekla. Zaki ti je uopće povedala? Ne znam, povedala. Tak je svejedno. Nema se tu niti kaj povedati. Ako hoćeš, moraš mi reći. Rekla je da sam joj dragi, ali da me neće. Kako to misli da si joj dragi? Tak kak sam ti rekao. Ali te neće. Je. Hoće me, ali me neće. Možda nesam to vino. Evo, bum, za čas. Rekao sam da nemam čas, idem s dečkima na utakmicu. A što je igra? Kaj ja znam? Ako ideš to gled, kaj ne bi trebali bar znati što je igra. Pa ne idem radi nogometa. Ja. Sam si nekako mislil da ideš pit. Sam mi ne jasno zakaj moraš iti tam da te svi vidiju. Nek me glediju. Ne vidiju sam tebe. Vidiju se nas. Kak bi vidjeli se nas ak sam sam ja tam? Ako neš donesi vino, ja idem. Ti sam glediš na sebe. Kak boš se nacejal, kak boš lumpal. A to kaj boju ljudi rekli, to ne vidiš. Uopće ne čuješ kaj se na selu spomina za nas. Nek si mama zdigne vino sama.
Kaj je on danas pil? Pivo. S čim je mešalo? A ni z ničim. Ali malo smo si ispušili. Kaj ste pušili? Marihuanu? Je. Kak dugo? Tu i tam. Ali od da? Od prošloga leta. A što vam joj dal? Jedan prijatelj. A kak to kaj vama ništa, a njemu se već i već mota? Mi smo to sam sprobavali, ne smo od čuda potpušili. I svi povedaju da je to zdravo, da leče. I mi smo onda mislili da ne mre škoditi tu i tam. A vi ste ne vidjeli da jemu to baš i ne paše? Ne smo mislili da je od toga. Od čega bi bilo? Ne znamo. Ti si ne vidjela kaj jemu nedobro? Kad mu se mota od alkohola i trave? Ja sam čula kad tam nešteri pušio, ali sam ne znala što. Znaš možda kaj drugo? Ne. Ja se ne družim s tim ljudima, pa ne znam. A kak je Valerija? Dobro, dela. Onda bar žijom nemate probleme. Se mora auto pelati. Ne, motora je skurilo. A kaj je bilo? Bil je v leru i Jofi po gasu tiskal, pa je motor dišal. Pa kaj ve, nema auta. Niti mu ne treba. Moram ga ja povrati ak pe na folklor. Bomo to još vidjeli. A mu mora biti bole. Valjda. Danes za se ima leka. Sam Mortik jaka je kriva. Kaj bi ti bila kriva? Pa ne znam. Mislim si da sam ja nekaj napravila. Ma niš si ti ne napravila. A pomogel on niti v Njemačko, če boš štel? Ne znam ništa još. A zakaj neće delati to kaj je završil? To karit. Veli da je premalo penez za to koliko dela. A nekaj drugo? Jedino kaj je rekao da bi Mortik išel v Njemačku. Ali to smo mu ja i Vanča rekli, pa se onda rasrdila. Je, to sam i ja skužila. Kaj? Pa to kad se rasrdi. Se na tebe nekaj rasrdilo? Dok mu se nešto veli, se rasrdi. Aj, dok mu se ne veli. Je. A ja sam mislila, kamo bar ve nekšeg cilja imal. Nekšeg kaj bo ga držalo, pa ne sam vikendi. Pa makar bili i penezi. Bar s tim penezima more nekaj napraviti, dobroga auta kupiti. Ali njemu je to tak. Ne zna kaj bi sam sobom. Prestari za sve te stvari. On bi sam trebal nekaj pokrenuti, sam bi trebal nazvati diti nekam. Ali on sam čeka kaj to drugi napraviju za njega, onda dok napraviju se fuji. A da ga pustite? Kam? Pa kad dela kaj oče. Dove je delal kaj oče. Vreme mu je da napravi nekaj, kad ne na našu sramotu. Ja sam jego leta mela 2 dece, još smo hižu delali. A ve ne znam kaj bomo dok je v takšnem stanju. Auto k sebi dima. Treba ga pelati na smetlišće. A ne ide to sam tak. Zjutra bomo smislili kaj dale. Rekel sam sam, ka se David zapelal i da je ne mogal vum, pa da je tiskal po gasu. Ne sam znal kaj drugo reći.
A čovjek je ne glup. Bi vidjel da lažem. Dobro kad je milicija ne došla. A bi ja to rešil nekak. Ali dobro kad je bila kmica. Pa nišći ne niš niti vidjel. Je, jer bi zvali miliciju. No, je. Njemu je v glavi ne dobro. A pušili i travu. Kakšne veze to ima? Kombinirali je to s alkoholom i splašili se. Sve mu se zmešalo. Ma kaj be. Jemu je ne dobro već duže vreme. Mogli bi ga vena govoriti kapet doktoru. Kaj pa bo mu on? Kaj bo mu? Valjda bo mu neš dok vidi kaj mu je. Pa je ne fizički betežen. Vanča, če ti povedam da mu je v glavi ne dobro, ne bi ga pelala običnom doktoru. Psihijatru? Je. Njemu treba nekaj drugo. Kaj? Treba delati. Kaj bo onda? Onda bo delal i ne bo mislil. Voli me, ne voli me. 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 Voli me. Ne voli me. Voli me, ne voli me, voli me, ne voli me, voli me, ne voli me. Voli me, ne voli me. Ne voli me. Marija. Posjeti su do 5. Ne vrem si malo tu presedeti. Moraš i v bolnici sedeti. Ak si ti mogel tu sedeti 2 tedni, ak si ti mogel tu sedeti 2,5 tedni, moram i ja 5 minut. Ja sam ne moral v posjete. Dobro. Daj, hodi. Moramo se iz doktora ispominati. Bomo se spominali. Ne bomo mogli, ak budu dišli. Ne do nikam dišli. To nikdar ne znaš. A pokaj si opće došla? Štela sam vidjeti jak si ja moram, kak i ti. Tu malo presedeti. Ka me se mine. Kaj bi te minulo? To se. Ne razmem te. Moram te počekati u autu. To ti je evo vena. Stalno gledimo na Davida, kad ne bu kakšnu glupost napravio. Kad mu se nekaj dogodilo. I evo ti vez Valeriju. Pa je niš ne povedala. Dojde z posla i drito v sobu. Je mogla reći ak kaj naj bilo v redu. Mortik ju je sram bilo. Čega? Ima 27 let. Niti ima društveni život. I opće mela kakšnega dečka. Ne, koliko ja znam. Vidiš, neka je tu ne v redu bilo već duže vreme. Mortik je v sobi bečala, a mi smo niš ne vidjeli pa ne čuli. Mogla je reći i doviđenja. Mogli smo mi to i vidjeti. Kak bi čovjek vidjel či je bila v sobi? To je sve ti posao kriv. Mogla ga je premeniti i Bog veseli. To je sve ono Cvetje krivo. Kaj bi Cvetje bilo krivo? Kaj su je to uopće davali? Svi ti ljudi u ekskurziji, svi šteri su došli i dišli. Kaj se uopće družila zimi? A dobro be. Djelala je. Kakšni je to posel kad te v takše stanje dopela? Ne, to sam posel. I ona je takšna. Mortik joj ne paše to kaj dela. Sigurno joj ne paše. Dok ozdravi bu si nekaj drugo našla, ona je za sve sposobna.
bolnice, tebe ga ne bilo. Bil sam s dečkima. Kak je? Dobro, neće se čuda spominat. Mogla si bar reći kapeš, tata se fest rasrdil. To zato kaj sam ne išao z vami. Sam bil pred 2 dni. Pa to i zato kaj nisi niš rekal kapeš, vum. Išel sam na pijaču tu na breg. Ne sam pijan. Ne sam tak i tak mislil dugo biti. Vidiš da je tek 12. Ja, sam drugi put reći da bu špelka bumo znali, jer nikdar ne znaš ka se more dogoditi. Tata ti je ne rekel. Kaj bi mi rekal? Idem delat, mama. U Njemačku. Da si mu to rekal? Pred 1 dni. Zakaj si meni ne rekal? Jer je bilo to s Valerijom. Svejedno si mi mogli reći. Sam mislil da bi ti on rekao. A zakaj bi ti veo odjedan put v Njemačku? Što ti je rekao da se premisliš? Ne ti je valjda tata kaj nagovaral. On te nagovaral. Ne znam zakaj tebi to ve ne paše. Ti si ta što je reštela kaj idem. Pa dobro, ali ti ve ne breš iti, ti si betežen. Kaj bi bil betežen? Ne ti je dobro. Ti bi trebal doktoru iditi, a ne v Njemačku. Kakšni doktor? Je, doktor. Zutra bi bomo mogli do njega. Dosta je toga. Ne idem ja nikam. A kaj buš? Peš delati kad bo ti još hujše. Od čega bu mi hujše? Tata veli da mu mi bole jer nam mislim. Znači nagovoral te. Sam mi je rekao. Jel to radi pucke? Kakšne pucke? Hoćeš diti kraj od njega? Ne je to radi nikšne pucke, to ja tako hoćem. To je moja odluka, moja. Ne breš ti odlučit kad bi se išel lečit. Ne sam betežen, ne idem doktoru. Prestani mi komanderati kaj da delam. Ja hoćem da ti bude dobro. Mortik, da mi ne bi stalno govorila kaj da delam, bi mi bilo bole. Ti na vek se kontra. Za inat. David, kaj ti je? David, prestani se smijati. David, ozbiljne su to stvari. Pa ne bi šteli kad ti se pohujša. Tak je to. To je tak. Nesi si valjda čuda stvari spakeral. Tamo još dobili radno dijelo i majice za delati. Znam. Rekla sam mu ja već. A koliko treba do tamo? 8 bur. I to po autocesti? Ha, ide to pomale. Ne vozim ja fest. Ali čuda nesreće se dogodi na autocesti. Jedno leto smo išli po autocesti, jedva si 5 metri vidjeli pred sobom, bila je nekšna kolona. Svi smo se pomalem pelali jedan za drugim i onda se našel jedan pameten, nekšni BMW, kad se pelal 200 na vuru i prešao tak poleg nas, kad je izgledalo kak da mi stojimo na mestu. I pelamo se mi tak 10 minut i vidiš toga BMW na ogradi, svetla vužgana, budala je budala. Morate bi bil auto črveni. Črni. Črveni su tištari, su opasni. Pratijo te. Ti je dobro. Dobro mu je, on se tu i tam tak zajebavle. Sam treba početi delati i mehnuti se otud. Odmah bu mu bole. Ne znam baš. Je, buš vidjel da bu mu odmah bole. A ga je tam interneta. Bumo se mogli žim čuti. Kaj ne. Morate se i prek videa gledati, ako ima to na mobitelu. A ima i zdravstveno. Ima.
I ako mu se kaj dogodi, ak bu kaj, ima doktori. Pa valjda bu se jen našel. Kakva je Valerija? Je dobro? Pa dobre je. Pije nekšne tablete za smirenje. A kaj su joj rekli, kaj je? Kronična depresija. Ne razumem. Kaj je to? To ti je dok je čovjek jako tužen. Aha. Bila je cijelo vrijeme v sobi. Dok je jednu noć sam počela fest bečati, ne je opće prestajala, pa smo ju otpelali na hitnu, onda su nam tam rekli da ju treba zadržati na psihijatriji. Mi smo mislili da je ovak neš boli. A zako je bila tužna? Ne su nam doktori znali reći. Ali mi mislimo da radi posla. Radi toga kad se stalno mora pozdravljati s ljudima. Kad navek mora reći Bog i to za navek. Radi toga. Ali nam ne ništ povedala. Vi ste ne vidjeli. Pa kak bi... Ona je cijelo vrijeme bila v sobi. Čitala, bila na kompjuteru, navek je mogla nekaj reći. Pa makar či i ne bi razmela. Dobra je ona pucka, bu se izlečila. I najbre čovjek se rom vidjeti. Znači sebu mel. I vrnul se bu za mjesec dni. 3 tjedna. Tak I to doma je. bu za vikend. Je, tak nas pustiju. I onda pak nazaj. Ne rom tak hitno, ali morali bomo pomalem kenuti.